Ja sam Saša Ranđelović Ranđa. Pre svega, hvala svima što ste kupili ovaj DVD. U ovoj školi ćemo se baviti kombinovanjem skala, frazama. Saznaćete kako ja razmišljam i improvizujem. Evo ga, druga pozicija. Pa idemo u treću. Evo ga. Pa se vraćamo u A. Durska pentatonika. Evo ga, opet je. A. Prirodni mol, harmonski mol i melodijski mol. Sad ćemo da osviramo harmonski mol u pet pozicija. Idemo na sledeću molsku skalu i to je melodijski mol. Odsvirat ćemo ga isto u pet pozicija. U redu, prošli smo sve te skale koje smo do sada svirali. E, sad ćemo da obratimo pažnju na fraze koje ja volim da sviram. Idemo polako da osviramo. Mnogi me ljudi i gitaristi pitaju kako nameštam ručicu na gitari koja je vintage gitara, znači imamo 6 šrafova ovde, vintage, ovaj bridge, a danas se gitara narašćemo šrafove i pravimo radius. Što se Fendera tiče, ja Fender Stratocaster sviram sa 2 Fendera. Znači ovde idemo, na G žici idemo do tona B. Znači, baš ću da silujem ručicu. Znači, dižem za 2 tona. I opet sam u štimu. Šta god da uradim. E, ovaj ćemo segment posvetiti opremi. Gitari koje ja sviram i pedalama pojačalo. Rod Worm gitara, Fender Stratocaster Rod Worm serije, koja je napravljena kao da je stara, ne znam ja koliko, 20, 30, 40 godina, ali verujte mi da tako izvuče. Znači, to je medium drive, medium gain drive, ali je jako je svirljiv i jako je muzikalna pedala. Inače, njihova high gain pedala. Imate isto boost.
jako slično starom Maršalu. To se pojačalo tiče, evo teo bi da vam skrenem pažnju, na pojačalo Fender, Bandmaster, to je nova serija. Ovaj, sjajno zvuči i ovaj, jako, jako dobra glava. Znači, pola je lampa, pola je ovaj, nova tehnologija izrade. Ovaj, naime, pojačalo ima svoj drive, svoj reverb, svoj delay i svoj chorus. Evo, ovaj DVD sam ceo snimio sa tim pojačalom i počeo sam da ga koristim i u studiju. Ovaj, to pojačalo možete naći u Mitros Musicu, kao i sve ostale gitare i sve pedale koje vas interesuju. Ćao!